Pre nego što počnemo, kao što vidite, kanal je prešao 11.000 subscribera i stvarno vam hvala na tome, ali nisam bio aktivan prethodnih mjesec, dva, iz raznih razloga, na 108 strana, ali uglavnom od vas tražim, ako želite, subscribeujte se na kanal, lupite like na ovaj video, lupite komentar, obavezno dole komentar, neki predlog, sugestiju ili šta god, ako želite, tako da malo probudimo ovaj kanal. Nig Vlogs, i kao što samo ime ovog videa kaže, u ovom videu ću da pričam malo o tome kako sam počeo s YouTube-om i zašto sam počeo s YouTube-om. YouTube, kod nas uglavnom se smatra da je YouTube kao za klince i za neko zezanje, ali YouTube u svetu predstavlja mnogima izvor zarade i to obilate zarade, dakle razvili su biznise milionske preko YouTube-a. Pored toga predstavlja platformu na kojoj se okupljaju istomišljenici. Dakle, možemo bilo šta od heklanja, možeš da naučiš, dakle imaš i tutoriale, ili da podeliš svoje iskustva, dakle od heklanja, akvarijuma, popravke kola, do vežbi, bezbroj mogućnosti, dakle postoji na YouTube-u i YouTube, od kako se pojavio pre jedno 14 godina, tako nešto, 5-6 se pojavio YouTube, dakle okuplja milione ljudi. Čak i kod nas postoje dosta ljudi, pogotovo u posljednje vreme, i klinaca, i starijih, ozbiljnijih, koji su razvili biznise i zarađuju dobre pare preko YouTube-a. I što je još važnije, dakle, dopiru do mnogo ljudi i pomažu ljudima, dakle, ili da se zabave, ili da nauče nešto, ili da reše neki problem. Tako da, eto, volimo YouTube, iako im uprava baš i nije po volji u posljednje vreme, ali dobro, YouTube kao platforma ja mislim da je sjajno. Dakle, moj prvi kanal, mislim da sam napravio 2007. godine, tako nešto. Kad se YouTube pojavio, mislim da još čak nije kupio Google. To je bilo možda 2006-2007. Uglavnom napravio sam YouTube kanal i tu sam kačio neke snimke, zezancije s telefona, i onda su me u igronici naterali da obrišem, jer sam ismevao neke likove iz igronice. Drugi kanal sam napravio, mislim, 2007. ili 2008. godine, i to je onaj moj stari kanal, Nigros Official se zove sada. To sam ga primjenovao u neko doba, ali mislim da se zvao Nigrosman, tako mi ide Gmail, Nigrosman. Dakle, tu sam kačio svoje prve pesme iz 2007. mislim da mi je prva pesma, 2008. onda sam ih obrisao, onda sam 2010. sam okačio moj prvi mixtape na taj kanal, dakle, nazad u igri, pred 10 godina, dakle. Moram nešto da napravim, mislim, za taj mixtape, neku godišnjicu, obeležavanje 10 godina. Uglavnom, posle toga sam koristio YouTube za posao, dakle, jedno vreme sam radio, održavao kanale drugih ljudi, između ostalog i Basivity Digital kanal, pa sam onda radio za neke drugare koji su imali mrežu YouTube kanala, pa sam onda razvio svoju mrežu YouTube kanala, imao sam u jednom trenutku, možda čak i preko 1000 YouTube kanala koje sam održavao. To su sitni neki kanali, uglavnom nije bio glavni izvor zarade, dakle AdSense, nije bio sponzorisan kanal. Zašto sam otvorio ovaj kanal? Da dođemo konačno do te stavke. Ovaj kanal sam otvorio 2016. 26. februara, ako se ne varam, puno šestica i dvojki. Zašto sam ga otvorio? Dakle, pratio sam tih godina razne vlogere, pratio sam onog Vitalija, onog prankstera, pratio sam Ramon Etwooda, isto on je u neke vlogove otišao. Pratio sam tu razne ljude i onda sam došao na ideju što ja ne bih malo. Imam sad para, zarađujem dobro, imam puno slobodnog vremena za što radim za sebe i dakle, što ja ne bih nešto uzeo iz hobija, dakle, da radim nešto. Prvi video sam okačio unboxing patika. Dakle, kupio sam prvo GoPro kamericu. To mi je bila neka zamisao, GoPro 4, Silver sam uzeo, to sam našao nešto jeftino u oglasima. Mislim, nije baš jeftino, ali tipa bila kod nas radnjama oko 450 eura, ja sam platio 250 ili 300, tako nešto. Uglavnom, dakle, uzeo sam tu GoPro, poslije se ispostavilo da nije baš dobro za snimanje YouTube-a, ali dobro. Uglavnom, krenuo sam hobistički htio da radim, prvi video je bio unboxing patika, tu sam ja možda imao neku ideju kao da dobijam patike na review, to smo radili, trebali smo da Basivity da radimo to, ali propala ta priča.
Uglavnom, dakle, unboxingao sam patike i sređivao mi je u početku Max iz Tik Shopa, to jest on je tad u bazu radio, znam da mi je sredio za one prve Jordan petice, popust u bazu, platio sam ih 12-13 hiljada. Uglavnom, poslije sam krenuo neke vlogove da radim, krenuo sam da se učim, pošto sam, ja sam bio stidljiv dosta i povučen i nisam volio javni nastup, javni govor, imao sam razne, kao te neke iracionalne strahove, kao od ljudskih reakcija, kao, ne znam, kao, pogađali su me hate komentari, dakle u početku je bilo hate komentara, mada bili su možda i opravdani, zašto sam, bio sam baš loš u početku, loš sam to prezentovao, ali jednostavno ja sam taj YouTube kanal video kao izazov, dakle da prevaziđem te neke moje strahove i neke moje mane, nedostatke, da jednostavno popravim sebe i imao sam želju da prenesem ljudima neke savjete. Dakle, kačio sam, bio sam jedno vreme sam radio kao serijal nekih, ne možemo izvati motivacijnih videima, ali radio sam neke te neke popularna psihologija, kao možda ne bi da ulazim ni u life coaching kao i to. Inače, ako želite takav neki kanal, pošto ja kad to pričao nisam baš znao da prezentujem materiju, ali pratite Hustle Player, zove se Hustle Player YouTube kanal, možda uskoro odradimo i neki podcast zajedno. Posle, da, šta je dovelo do planuća mog kanala? Dakle, kopije patika, to je niša popularna koju sam bio pokrenuo kod nas, i akvaristika. Dakle, kopije patika, ja sam dakle, ložim sam patike odavno još, godinama, od malena, kad nisam mogao da ih priuštim, i dobro, u to vreme kad sam krenuo da šljakam to, kad sam krenuo da haslujem, mogao sam da priuštim patike i onda sam želeo da podelim sa ljudima neka moje iskustva o patikama. I tu se kod nas, dakle, javlja se problematika fake patika, dakle, godinama unazad, dakle, još tamo je 2008. Kako je počeo Facebook i to, počeli su da prodaju ljudi kopije patika preko interneta. Ja sam se uvijek borio protiv toga. Dakle, mislim, ja kad sam bio klinac, kupovali su mi moji, dakle, možda neku kopiju uzmu ili... Onda sam poslije, kad sam malo porastao, kupim jeftine neke patike. Našao sam bio Adidas Superstar za 3000 tad na popustu. Ne znam, nosio sam neke skaterke i tako neke gluposti. Ali dakle, kopija patika ne može nikako da bude isto kao original i to sam pokušao da prenesem ljudima i neka svoje iskustva. I onda je to planulo i planulo je zato što su se ljudi svađali. Dakle, mislim da on je neki, kad sam izbacio prvi video o kopijama patika s Instagrama, on je neki lik je bio okačio to na svoj Instagram, što prodaje kopije, a on je imao ne znam koliko, tipa par desetina hiljada pratilaca. I onda svi krenuli da ulaze, dakle imao sam, ne znam, tipa 10.000 pregleda za dan sam nakupio, možda nije toliko, pa par hiljada pregleda za dan. I svi su krenuli da se svađaju i dakle to je izbacilo moje videe na prvu stranu. Eto, odmah dajemo bisere, dakle, za rangiranje. Ko sluša, može napravi dobar YouTube kanal. Dakle, što više tih reakcija, što više komentara, kad je neka rasprava u komentarima, tamo ima komentara, tipa njih 20 se nastavlja u komentaru jednom, to voli YouTube algoritam, dakle, odmah ti gura video na prvu stranu. Dakle, ne u trending, ali na prvu stranu, on suggested. I dakle, ja sam tu je planuo taj moj kanal, krenuo da skaču subscriberi, ali to je bilo stresno za mene, dakle, te uvrede koje su mi stizale, razne pretnje, pa sam onda jedno vreme sam pisao ljudima svoju adresu, kao aj dođi, ali kao mi toliko pretiš, dođi, reci mi to uživo, što nije baš pametno raditi, zato što, mislim, bit će nekih videa možda i o hejterima i kako se suočiti s tim, ali, dakle, ti ljudi su presak nezadovoljni sobom, pa onda sve tebi pišu to neke gluposti i to, i mislim, sad sam naučio da, ali eto, zato mi je opao kanal, nema više, nije zanimljivo kad se ne pljujem s ljudima i kad nema više tih reakcija, nema hejtera, to mi je možda i žao, ali dobro. Manje je stresno, dakle, opuštenije. To što da li ću ja zaraditi, ne znam, $5 ili $10 od AdSense-a, ne igra mi neku ulogu u životu. Uglavnom, bilo je nekih pregovora da krenem sa Basir Digitalom, sa Loudpack Zoneom, da uništavam kopije patika, kao da ulete sponzori i da uzimamo kopije patika i, ne znam, tipu, poklanjamo na kraju epizode, poklanjamo patiku, a ovako ja kao, ne znam, obučen sam kao doktor i uništavam kopije patika, ne znam, s vatrom, sa kiselinom, tako smo i Relja, Rexona, neki plan izveli, ali to je propalo, nisam više u toj ekipi, nešto sam imali neke nesuglasice, ali, dakle, šta je drugo? Akvaristika.
Dakle, akvaristika mi je isto doprinjela. Na duže staze, dakle. Ovo je planulo, kopije patike su planule, bili su neki youtuberi kopirali, video sam i neki popularniji, ali dobro, mislim da sam ja još uvijek za tu pretragu kopije patika. Mada mislim da je mrtva niša, zato što, ne znam, valjda ljude više ne interesuje to. Ali, na moje prethodne video što sam kačio kopijom patika imam možda par hiljada pregleda u odnosu na ono pre što je bilo, tipa okačem video, izađe 15.000 pregleda za dan. To je ništa. Dakle, druga vrsta videa koja mi je planulo je akvaristika. I to nije baš dobro raditi tako. To je potpuno različite teme. Dakle, patik i akvaristika imaju različitu publiku. I nije to dobro raditi na jednom kanalu, što sam naučio iz grešaka. Puno sam grešaka pravio, da sam naučio dosta stvari. Mogu da budem nastavnik nekome. Uglavnom, ako pokreće ovaj YouTube fakultet, zovite me da predajem. Uglavnom, dakle, akvaristika, to mi je na duže staze, dakle, doprinjelo rastu kanala, zato što, dakle, bavim se od malena akvaristikom, sam se bavio i teo sam da prenesem ljudima neke savete i neka moja iskustva sa akvaristikom, zato što bilo je malo takvih stvari na srpskom jeziku, bilo je par nekih videa, ali nešto nam sve amaterski. U tom trenutku sam, mislim, i uzeo, bio Nikona, uzeo sam aparat Nikon D5500, uzeo sam drona, dakle, imao sam tu pare za bacanje, koliko bio, tipa nešto 5-6 eura taj aparat i dron isto tako nešto. Pa sam onda povećao kvalitet snimka, mada još uvijek sam bio malo nervozan i to pred kamerom, nisam znao da se ponašam pred kamerom. Dakle, snimio sam onaj video Moj akvarijum i on, mislim da u početku nije imao toliko puno pregleda i to, dosta njih je komentarisalo, tipa, kako izgledaš, ne znam, kako pričaš, kako ono, ali taj video je za ovo vreme, mislim da je nakupio tipa jedno 15-16 hiljada pregleda, a imam za akvaristiku, kad se ukuca akvaristika, imam neke videe i po 40 hiljada pregleda, koji su u roku od par godina nakupili te preglede, zato što to je stvar koju će ljudi uvijek da traže. Dakle, ti ako pogodiš što ljudi traže, ako pogodiš, to se zove evergreen, dakle, nešto što je ono uvijek zeleno, dakle, što se uvijek traži, ti si na konju. Dakle, akvaristika. I pa dosta njih mi prozivalo, kao, vidi kao, ne znam, repuje, bavi s patikama, kao i akvaristika, kao, kako to ide. Pa ne znam, mislim, mene to zanima, ne znam šta, ako repujem i bavim se patikama, šta treba da budem neki kriminalac, da pričam tu o kriminalu, kao, ja pucam, ja mislim, to su mi gluposti. Akvaristika mislim da je dobro hobi, za ubijanje vremena, bolje da se baviš akvaristikom nego ideš negdje da piješ, da zdrogiraš ili tako nešto. A i možda zaradiš od toga, dakle, nešto da, barem da se pokriješ, da se rijapuješ. Imao sam i serijal videa kao kako repovati, o repu i to je onako polovično isprećeno, taj kako repovati, mislim, moj kućni studio je isprećen dobro, tu sam baš bio nešto depresivan i nešto, mislim, radio sam puno, dakle nisam izlazio iz kuće, nisam izlazio iz stana tamo, imao sam stomačinu baš veliku kad sam to snimao, ali dobro, mislim da i to je nekome pomoglo, meni je bitno da je to nekome pomoglo, sad što njih 50 pljuje, ako je jednom liku pomoglo nešto, ja sam zadovoljan, srećan, što. Što se tiče zarade, to će možda u nekom drugom videu da pričamo o zaradi, nisam od ovog kanala, u debelom minusu sam, prodao sam aparat, taj Nikon i prodao sam drona, imam GoPro i dalje, ne znam da mi pozajmio nekom, nadam se će mi vratiti taj neko, ako gleda ovaj video, počeo sam skupim dugove. Umeđu vremenu, pošto sam se ja toliko uneo u taj YouTube kanal, propao mi je posao, zbog razne stvari su mi se dešavale u životu. Da li sam prevazišao strah od javnog govora? Pa smatram da jesam, ali imao sam razne iskustva u stvarnom životu, tako da ne mogu da kažem da mi je samo YouTube doprinio tome, ali i YouTube je igrao veliku ulogu u tome. Koja je budućnost ovog kanala? Pa ne znam. Razmišljam i dalje što da radim s kanalom. Ovi prethodni video što skaču o akvaristici, dobro, malo su teme specifične, kao kozice, ali baš slabo ispraćene, dakle,
nemaju ni novih pregleda, ono imaju pa ne znam 800.000 pregleda. Ne znam stvarno, ono, zašto kad okačem neki video koji nije o akvaristici, piše mi ono milion ljudi kao kače akvaristiku, kad okačem neki koji jeste o akvaristici, niko ne piše. Moram da smislim dobro šta ću sa kanalom. Za sad sam isplanirao da imam te lekcije o YouTube, dakle pričat ću ljudima o YouTube-u, zato što smatram da sam puno grešio prilikom YouTube-a i izučio sam dosta materiju i smatram da mogu da pomognem nekome. Dakle, ako neko ima neku ideju, a ne zna kako da realizuje, mogu da pomognem prilikom realizacije i da se ugradim tu debelo. Znam dosta stvari oko monetizacije YouTube-a, dakle oko zarađivanja preko YouTube-a, proučavao sam i domaći i strani YouTubere. I možda napravim saradnju s jednom agencijom, to se još pregovara, vidjet ćemo. Uglavnom, napišite dole u komentarima šta mislite o svemu ovome i možda napišite kad ste se subscribe-ovali na kanal, kako ste našli kanal. Pokrenite malo razgovor. Ja odgovaram svakome na komentar. Ko napiše neki smislen komentar, trudim se da mu odgovorim. Ako nekom nisam odgovorio, izvinjavam se, možda nisam video. Nešto mi slabo izbacuje notifikacije YouTube. Uglavnom, to bi bilo to. Pričam već dugo. Nadam da vas nisam smorio. Do sljedećeg gledanja, naravno, lajkujte, šerujte, subscribeujte se i Nigi Vlogs.